U beogradskom klubu Fabrika veliki broj okupljenih gostiju prisustvovao je svečanom proglašenju pobednika Opel Adam Yourself takmičenja i premijeri prvog srpskog Adama. Tom prilikom direktor kompanije Opel, gospodin Dragan Nenadović, uručio je ključeve novog Opel Adama Milici Marjanović iz Beograda, čiji je jedinstveni dizajn pobedio u dugom i uzbudljivom online takmičenju koje je okupilo preko 10.000 učesnika. Adam je automobil 21. veka. Adam je automobil za mlade ljude i Adam je automobil koji može da bude individualizovan ili personalizovan do krajnjih granica. Shvatajući važnost takvog koncepta u 21. veku, Opel je rešio da napravi jedan konkurs gde će ljudi koji ne rade u Opelu, koji se ne bave autoindustrijom, uglavnom mladi ljudi, uraditi dizajn ovog automobila, napravit će specijalnu komisiju od ljude koji rade u dizajnu i u marketingu u Opelu i izabraće automobil koji će biti proglašen pobednikom tog konkursa i koji će biti proizveden i koji će biti poklonjen pobedniku takvog konkursa, a takođe u isto vreme pod nazivom Limited Edition Srbija u ovom slučaju biti dostupan u redovnoj proizvodnji. Cijela priča se svodi na to da je promocija odrađena samog programa konkursa 3. decembra u Risersheimu, u sedištu Opela, uz pomoć blogera, jer blogeri su ti ljudi koji u današnje vreme formiraju mišljenje mlade koji imaju stotine i stotine hiljada pratilaca i to su ljudi koji su zaduženi bili za lifestyle, modu i uopšte praćenje tih trendova u svetu. Znači, ljudi koji su mogli da takođe pomognu našim dizajnerima pri odluci koji je automobil najbolji dizajner. Evo sa nama je i Milica, pobednica jednog vrlo zanimljivog konkursa koji je organizovao Opel. Ona je dobila ovaj divan automobil, tačnije automobil koji je sama kreirala. Kako je to sve izgledalo? Pa, kada sam videla kampanju na internetu, razmišljala sam se da li da krenem i onda sam odlučila što da ne, mogu da pokušam. Prvo pre svega mašta mi je pomogla da sve ovo osmislim i da kreiram svoj auto iz snova. Onda sam krenula polako, nisam da zazovem ljude da glasaju, kad je već došlo pri kraju, onda sam se već malo pogurala da se više glasa, da moj auto uđe u prvih 10 i nadala sam se zaista da će moj auto pobediti, jer je jedinstveno. Ništa nije neverovatno kada je Opel u pitanju. Mene još samo zanima jedna stvar, a to je šta se tebi najviše dopada kod tvog Adama? Kod mog Adama iskreno najviše mi se dopadaju felne i krov. Felne su stvarno posebne.